Čekaj, da li bi mogla ti na trgu da održiš govor na mitingu? Pa ja ne, ja sam... Je bi smela to, je bi imala tremu. Je bi smela da ideš kod Kesića, kod Ivanovića? Pa ja bi smela, ja bi se šalila sa njima. Ti bi se poigravala s njima? Ja bi okrenula igricu, sigurno. A ti oprostiš? Nakon svih ovih napada. Kako? Oprostit ćeš im one napade, uvrede. Naravno. Šta te najgore pogodilo u ovoj kampanji? Novine su pisale... Pa najviše me pogodilo to što su pisali kako je Ivica Dačić oprao ruke od mene. Eto, priznajem. Mene je to najviše pogodilo zato što Ivica Dačić je neko ko je partiju držao kad je bilo najteže. On je svoje partijske drugove i drugarice proveo kroz najgore vrijeme sigurnim korakom. Ali u tom trenutku meni je bilo žao što se on nije oglasio, priznajem, ali meni je sada drago. Jer to je jedan iskusan političar... Evo, bio je u pravu da sačekamo makar nedelju dana, 10 dana, da se malo slegne situacija, da ti možeš potpuno slobodno da opišeš kako si ti uhvatila u zamku i Kesića i Ivanovića kao mlade majmune koji su se upecali. Kako si ti... uhvatila u zamku i Kesića i Ivanovića kao mlade majmune koji su se upecali. Pa dobro, ja nikad ne volim da budem... To će Marić, sve to što niko tako kao ne odrebe, to će Marić da kaže. A znate kako, ja nikad nisam, ne bi bila majmun u ničijem cirkusu, ali pošto oni prave cirkus, eto neka igraju svom. Dobro, oni uživaju da su majmuni. Pa dobro, to je njihovo. Mislim, svako bira ko što želi da bude. Ja nekom ne... Ne polemišem s njima, evo sutra će se pojaviti Sima Spasić da im odgovori. Oni su ljudi uličari, jedni, drugi, treći, pa neka oni reše među sobom. Ja nisam iz tog filma, ne razumijem šta oni to rade. I mislim da je rang njima Sima Spasić, evo, oni su tražili čak da upišu u školu da bi bili kao Sima Spasić. Jeste vi to videli stvarno? U Danasu sam čitao. Traže školu Sime Spasić. Da, da, svi žele da budu Sima Spasić, i vlast i opozicija, i čak je i pesma napisana, narodna junačka pesma o Simi Spasić.